Tara Simov je odlučila da po svaku cenu Nenada Aleksića Ša izazove na fizički kontakt, ne bi li ga diskvalifikovala, s obzirom da je izjavila kako jedino što želi jeste da ga vidi van. Vratila se u spavaću sobu, oduzela mu posteljinu, pa krenula da ga poliva i zadirkuje. Hajde Fifi, udari me, da letiš odavde, nema spavanja, poručila mu je Tara. Mene je blam, rekao je Ša, sve se vraća, sve se plaća, šutni me, ja to i čekam, rekla je Tara. Zatim je on prešao u njen krevet, zbog čega je Tara pobesnila pa razbudila sve za drugare. Za još vesti o za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.